Pustite ih da rade svoj posao. Sinoć je došlo žestokog sukoba između Nenada Lazića Nece, Predraga Lazića Pece i Filipa Cara. Izgovorene su gnusne uvrde, a onda je Peca nasrnuo na Filipa Cara te obezbeđenju uletelo u belu kući i zaustavilo diskvalifikaciju. Međutim, Peca nije hteo da se smiri te gura obezbeđenje te pokuša i pored njih da preleti preko stola do te mere da su morali da ga obore na pod njih trojica. U jednom trenutku se vidi kako ga drže na podu da bi se smirio, onda su zadrugari krenuli da vrište da ga puste. Polako, polako, alo, alo, vikao je Lepi Mić. Pustite ljude, neka rade svoje posao, dobacivo je Miljan Vračević, dok su članovi obezbeđenja držali za vrat Lazića kako bi se smirio.